Braćo i sestre, ovo je za mene istorijski moment. U novinama ovih dana i ovih meseci čitamo da je važno biti na pravoj strani u istoriji, radi političkih zbivanja u svetu. Međutim, meni je drago što sam na pravoj strani ovde u Skoplju, u Makedoniji, sa svojim braćom i sestrama, jer Isus je kazao da je najvažnije i najbitnije da svi jedno budu, i to je bila njegova molitva. I ta molitva je toliko važna i bitna, da svi jedno budemo upravo u ovo teško vreme. Apostol Pavle opisuje ovo vreme u 2. Timotiju 3. poglavlje, koje će biti naša osnova našeg razmišljanja i proučavanja, dakle 2. Timotiju 3. glava. U 1. stihu on kaže da ovo znaj, u poslednjim danima nastaće teška vremena. Teška vremena nije stvar da paničimo i da se uplašimo, nego je stvar da budemo informisani. Stvar je da poznajemo šta je istina. A da bi bili spremni za to vreme, koje je već sada, ono što je bitno jeste da budemo jedno. Isus se molio za to. I njemu je jako bilo stalo da i njegovi učenici budu jedno. I jako je govorio o tom jedinstvu. I evo sada, posle, kako sam razumeo, 30 godina, svi smo zajedno, ne samo ovde u Skoplju adventisti, nego i šire. I drago mi je što pripadam tom jednom istorijskom momentu kao vaš gost. Ja i moja supruga Esti smo tu sa vama ceo dan, bit ćemo i popodne. Popodne ću govoriti mnogo više u tim kriznim momentima od Prvog svjetskog rata pa na ovamo i kako je crkva u kriznim momentima odgovarala i odgovorila na te krizne momente. A sada da se osvrnemo na naše vreme. Rekoh, teška vremena. U teškim vremenima, drugačije rečeno kriza, ili grčki rečeno krizis, a i latinski se tako kaže, znači odluka ili sud. U svakom kriznom momentu treba doneti sud. Vozite auto, u saobraćaju ste, vidite da će vas neko udariti ili vi ćete nekog udariti i donosite odluku u deliću sekunde. Kapacitet našeg uma jeste da može u jednoj sekundi doneti 15.000 odluka i naredbi, što on u stvari stalno i čini, ne samo u kriznim momentima. Tako naše telo i sve funkcioniše, a i sve ono što je oko nas, da se mi uključimo u procesu kretanja oko nas. Dakle, krizis ili kriza, koja je u svim jezicima došla, od latinske, odnosno grčke reči, jeste doneti odluku u krizi, doneti sud. Kako možeš doneti dobru odluku i dobar sud u kriznom momentu ako nemaš informaciju? A danas imamo priliku da obilujemo informacijama. I danas je prilika da možemo znati toliko mnogo da mi kažemo ne mogu više da čitam i da slušam, previše je, suviše je mnogo. Dakle, u periodu kada je digitalno doba, kada imamo puno informacije i puno istine, a one su male istine, dakle ne prave, kako rasuditi, kako doneti pravu odluku da zauzmemo dobar stav, kako nam je Ivan rekao, kako da zauzmemo dobar stav, što je Đurica rekao, da izvršimo dobar uticaj, kako kada je kriza. Biblija govori o tri koncepta, tri koncepta istine, govori o, i metaforički se izražava time što kaže lažna istina, to je Vavilon, Duh proroštva ga naziva palohrišćanstvo, dakle predstavlja se da ima istinu, a u stvari nije istinu, ja sam kazao to je lažna istina, nekako stavljam dve suprotne reči zajedno. Onda se govori o pravoj istini, a to je Jerusalim, i govori se protiv istine, a to je Egipat ili Misir, kako se govori u Bibliji, jer i sami Egipćani kažu za sebe da su Misirci. Dakle, imamo geografski isto sever i u sredini Jerusalim i dole jug Egipat. I to je u vojnom smislu geografskom bilo stalno sukoba i kako je Danilo u 11. glavi opisivao, severni car će protiv južnog protiv severnog. Tada to nisu razumeli što je prorok Danilo govorio, ali mi smo to svedoci. Kako je severni car, palohrišćanstvo, lažna istina, pobedila ateizam. I to se računa 1989. godine, 1. decembra, pad Berlinskog zida. I kako je došlo do jednog zaokreta na geopolitičkom prostoru
i kako je počelo nešto novo, drugačije, i da se stvara prostor za iskrovenje, da druga zver dobija punu dominaciju koju mi sad vidimo, da se tako ispunjava. Međutim, mi živimo u vremenu koje nudi još jednu varijaciju istine. Znači, ne samo lažnu istinu, ne samo istinu protiv istine i ne samo pravu istinu, nego još jedna vrsta, to je, u sociologiji se naziva post-istina. A to znači da nam istina nije važna u smislu ono što je pripada za zajednici, nego istina koja meni odgovara. Ono što je za mene bitno. Takozvana adekvatna istina. I zato apsolutna istina koja se otkriva u Svetome pismu, a to je Bog kroz Isusa Hrista koji je rekao ja sam put, istina i život, to se nekako izgubi. Jer je vrlo važno moja istina, kako meni odgovara. Ta post-istina koja dominira danas u svetu. I mi živimo u vremenu kada toliko ima puno istine i zato ljudi kažu ne znam šta je tačno i zato su ljudi sumnjičavi na sve. No, vratimo se sada u 2. Timotiju 3. poglavlje gdje ćemo da malo zaronimo kako apostol Pavle upisuje naše vreme. Možda samo još ovo da kažem kao uvodne reči, a to je da vi znate da kraj vremena u Otkrivenju se opisuje i deli se u 7 delova. Mi znamo da početak kraja vremena je prva Hristova smrt na Golgoti, znači prvi Hristov dolazak, a ta vreme se završava sa drugim Hristovom dolaskom. I ono se deli u ukupnom smislu na 7 delova. I mi vrlo dobro znamo, bez dvomljenja, da pripadamo 7. delu i vrlo dobro znamo da u tom 7. delu smo na kraju. Kako pismo kaže, a i Duh proroštva koristi izraz poslednji dani. Dakle, kraj vremena je ovaj period od prvog Hristovog dolaska do drugog, a mi živimo u poslednjim danima. I apostol Pavle kaže, u tim danima poslednjim bit će teška vremena, 1. stih. A onda da čujemo šta kaže u 2. stihu. A u 2. stihu stoji, ljudi će biti ljubitelji sebe, ljubitelji novca, ponosni, hvalisavi, arogantni, nadmeni, uvredljivi, hulnici, nezahvalni, nesveti. Vrlo detaljan opis društva u poslednjim danima, dakle u naše vreme. Mi živimo u vremenu, kako sam ja to nazvao, jer se bavim sociologijom, da je ovo vreme jaologije. Znate, logija, logos, nauka biologija, sociologija i tako dalje, a ovo je jaologija, vreme kada mi imamo čitavu nauku razvijenu kako da ja sebi udovoljim i zadovoljim. U stvari, čitav sistem oko nas, pogotovo medijski, je razvijen da zadovolji tebe. Sve reklame, pogledajte reklame, samo kako tebi da bude dobro. Boli te koleno, Vitalis je tu, žedan si, tu su sva pića, sve kako da tebi ugodi. To su reklame, to su filmovi, filmovi te uče da ti imaš svoje pravo, da ne dozvoljavaš da te drugi nikog gnjetava, sloboda, demokratija, ti, odnosno ja i samo meni. Ja imam svoje pravo. Narod ima svoje pravo. I tako je razvijen čitav sistem, jedan paket jaologija u životu. I zato vi imate ljudi kažu, kako vam se svidjelo? I onda svi hvale i onda neko kaže, ma kakvi? Pogledajte samo na političkoj sferi. Svako misli da je u pravu i svako ima svoje viđenje iste stvari. I u istom predmetu, u istom događaju ima različitog mišljenja. Jer svako ima pravo. I zato ljudi kažu, to se meni tako sviđa, meni to odgovara i baš me briga šta ti misliš. Koliko puta sam pričao s nekim o Hristu, o Hristovom dolasku, ta osoba ćuti, ja mislim kako sam uspešan, dobro objašnjavam, da bi na kraju ta osoba kazala, baš mi je drago što si ti oduševljen sa time, ali to nije za mene. Jeste čuli takvu izjavu? Zato što je vladavina jaologije. Pojedete nešto šta je na stolu i vi kažete, jao što je ovo fino, druga osoba kaže, ma ne, uopšte nije bilo dobro. Kako je moguće takav kontrast da ista stvar bude oduševljenje za pozitivno i za negativno? Kako je moguće da neki vole što vide novu fabriku koja je napravljena, da će ljudi dobiti posao, a drugi kritikuju? Da, ali je posjećena šuma da bi se ta fabrika napravila. Zašto
jaologija u današnje vreme. Tako je apostol Pavle kazao da će biti ja, pa samo ja. Zašto? Jer je on upotrebio izraz filautos na grčkom, a to znači samoljublje. Ljudi će voleti sebe i to je on kazao u 2. stihu. Ljudi će biti ljubitelji sebe. Ljubav prema sebi je osnovni greh. Odakle potiču svi drugi. U trenutku kada čovjek svoju volju učini središtem života, božanski i ljudski odnosi su uništeni. Poslušnost Bogu i milosrđe prema ljudima postaje nemoguće. Suština hrišćanstva nije ustoličenje, ne, već umanjivanje sebe, svog ego. Suština hrišćanstva jeste da služimo, da smo ponizni, a ne isticanje sebe. Bog mi je rekao, čujem neki ljudi kažu, i onda smatraju da moraju biti metla u crkvi, jer je Bog pozvao tu osobu. Psiholozi nazivaju istu tu pojavu malo drugačije, oni kažu da su to narcisoidni ljudi koji imaju svoje karakteristike. Pa dozvolite mi da podelim s vama šta kažu psiholozi o onima koji su, Biblija kaže, samoljublje, jako vole sebe, jaologija, a oni njih nazivaju narcisi, čuli ste za to. Preteran osjećaj samoživosti. Znači, to znači da kad pričaju, preteruju. Tačno vidite, preteruju. Jeste, ima toga, ali pričaju o svojim dostignućima i očekuju priznanja iako ih nisu zaslužili. Preokupacija fantazijama bezgraničnog uspeha, moći, briljantnosti, lepote i idealne ljubavi, a u tome im pomažu, na primjer, u svetu lepote softveri. I kaže, pogledajte osobu koju ste vidjeli na Instagramu, na Fejsu, koja je prelepa, pronašli smo je na ulici bez Photoshopa i kako izgleda. Znači, Photoshop, softveri pomažu ljudima da idu samoljublje, da se iskaže jaologija do te mere da se prikazuju onako kako oni nisu. Veruju da su posebni i da ih mogu razumjeti samo oni koji su im slični, to jest ljudi koji mahom imaju visok status u društvu. I tako se i grupišu. Zahtevaju od drugih da im se prekomerno dive i stalno da ih hvali. I pogledajte toga u svetu umetnosti, u svetu sporta i to stalno mora da se hvali. Ako ne, onda koliko imaju lajkova. U stvari i kod nas je tako, i kod običnih ljudi. Koliko imaš lajkova, toliko me gledalo, toliko me pratilo. I stalno broj lajkova, odnosno pratilaca, je stvar uspeha. Narcis uvek smatra da ima pravo na nešto. Oni očekuju od drugih da se ovi automatski slažu sa njihovim željama. Ako se ne slažete, ti ljudi se okrenu, idu dalje. Traže navijače. Sebično iskorišćavanje drugih sa ciljem postizanja svojih vlastitih ciljeva, to u biznisu može jako vidjeti, znači sirotinska zemlja i onda se iskorišćava ta situacija za ekonomski napredak i rast mene koji imam investicije da uložim. Nedostatak empatije, često zavide drugima, pokazuju arogantnost, nadmeno ponašanje i stav. Dakle, to su, hvala lepo, to je psihološki opis narcisa. A Pavle ih kaže da je to samoljublje. Filautos, znači fileo je ljubav, autos, ja sam, samoljublje. I Pavle kaže da će u posljednje dane ljudi biti takvi. Ne treba više trošiti vreme, vi ćete sigurno kazati, da, tačno je, znam. Blizu je, oko mene, tu je. Da li smo mi to? Postavlja se pitanje. Zatim apostol Pavle govori u 3. stihu i 4. također, bezosećajni, nepomirljivi, ogovarači, neobozdani, surovi, mrzitelji dobra, izdajnici, lakomisleni, naduveni, koji više vole zadovoljstva nego Boga. I ovdje čak stoji, kloni se takvih. Dakle, broj 1 je jaologija, broj 2 je hedonističko društvo. Hedonizam danas dominira. Čak postoji pokret hedonistički imperativ koji pokušava da kaže to je tvoje pravo, broj 1, ti imaš pravo, to je sloboda, svako ima pravo i ti moraš da uživaš u tom svom pravu, odnosno slobodi i mora ti se pružiti od strane društva. I ko te ugrožava na sud,
Znate koliko se... Da li znate da populacija u Americi, u Sjedinim Američkim Državama je 4% od ukupnog populacije cijelog sveta? 4%. 80% advokata sveta živi u Americi i veoma su busy sa svojim poslom. Zašto? Sve preko sudova. Kada smo živjeli u Los Angelesu, Esti i ja vozimo, vraćamo se s posla i pred nama saobraćajna nesreća na raskrsnici. Mi stajemo, ja odmah po našoj kulturi izlazim da pomognem čoveku. Jer vidim, tamo je pao na volan. Brzo otvaram vrata, a ljudi mi sa trotoara viču, don't touch him, nemoj da ga diraš. Zašto da ga ne diram, pomažem čoveku? Jer mi smo učeni, ako je otvoreni, ako je krv curi, otvoreni prelom, brzo da vezuješ dok ne stigne hitna pomoć. A oni mi viču, nemoj da ga diraš, nemoj da pomažeš. Drugim rečima, nemoj da si fin, nemoj da si milostiv, nemoj da pomažeš ljudima. Čekaj, šta je to? Posle su nam objasnili, to je bilo prvi dana kad smo se odselili za Ameriku. Posle su nam objasnili da ako se njemu nešto desi i da on bude invalid, tebe će da tuži. I tako smo mi tada, a to je bilo 90. godine, 1990. učili našu decu da se ne javljaju starijim ljudima. Odnosno, oni nisu imali prilike jer ne smiješ da ih pustiš na ulicu, nego ih vozimo 1 milju, 1,5 kilometra i 600 do škole jer ne smije da ide ulicom, bit će ukraden. Još tada. I da se ne javljaju starijima jer ne znaš ko je ko. I da se ne igraju u dvorištu do kapije jer će špricem da ga obode i ukrašće ih. I deco, igrajte se pozadi. Tada smo morali da učimo to decu, jer je to bilo vreme, kao je došlo i kod nas, da nema bezbednosti. Jaologija broj 1 je učinila svako ima pravo, dakle, ako sam ja deficitiran u svom umu, ja imam pravo, a to pravo ugrožava ljude oko mene. I broj 2, hedonizam. Potraga za zadovoljstvom dovodi do gubitka kontrole nad realnošću i vodi u grešni život. Danas i politika vlada sa 2 izraza. Na engleskom se kaže pain, to je znači bol, i pleasure, zadovoljstva. Ili će te terati da si u strahu zbog geopolitičkih promjena i stalno si u strahu, u bolu, ili će te zadovoljstva. Samo ti i niko drugi, sve za tebe. I onda ti daje sve mogućnosti, da li su to pića, jela, ali tela, zadovoljavanje tela, očiju. Znate kako piše i Sveto pismo? Da se zadovolje oči, da je lepota, beauty. Šta je lepota? I onda softveri pomažu tome. Da smo se dobro najeli, a jedva dišemo. To je u stvari pohvala. Jeste čuli ljude? Smo se dobro najeli, a jedva dišemo, a to je uspeh. Zadovoljavanje svih telesnih čula koje nas vode u greh. A kada mi idemo tim putem, onda više nismo zadovoljni da pijemo vodu, zato što je voda bljutava, je li tako? Bar malo limona da se stavi. Pa malo još nečega, pa malo da bude, što mi kažemo, kisela voda, nešto onako da baboli. Znate, kad sam bio u Keniji, u Masai Mari pleme, oni su mi nudili da pijem najbolje piće, a to je bila krv. I to od buffalo, od krave. Kaže, tu ubodemo i onda curi sveže, znači ne da stoji, sveže ćete dobiti. A da bi bilo još onako pitki, jer malo krv je gušća, oni stavljaju urin od te iste krave. Rekao, hvala lepo. Dakle, mi nismo zadovoljni sa bljutavom vodom, mora da se pojačavaju ukusi. I onda kad ljudi piju jako žestoka pića, ste vidjeli svi, znači strašno je, a dobro je. Kako to? A dobro je. Zato što stvaramo ukus. Broj 1, jaologija, ja sam u pitanju, i broj 2, hedonizam, samo da uživam. Makar i ne uživo, ali to je, pod znakom navoda, užitak. I danas smo došli u tu situaciju da ljudi uživaju u onom što je loše. I gledaju se filmovi i igrice. Stalno ubijanje, stalno neko nekog ganja, stalno tuče nekoga. Više boks, znate onaj klasičan boks, vi stariji znate, mi smo Cassius Clay, znate ko je? Mohamed Ali posle, mi znamo još Cassius Clay. Ustajali noći u 3 da gledamo, to je danas lep sport u odnosu Ultimate Fight i sve te stvari, gde ga bije, da ga gleda samo što ga ne ubije.
mu je što je dobro. Hedonizam. Ne hedonizam koji je Bog dao da uživamo u lepoti i ukusu hrane, nego da preterujemo, da uništavamo sebe hranom, pićem i zadovoljavanjem svoga tela, da uništavamo perverzije, da tučemo nekoga, da gledamo nasilje. I zato ono što je dobro postalo je zlo, a ono što je zlo postalo je dobro. I prorok Isaija kaže u 5. glavi, teško onima koji zlo nazivaju dobrim, a dobro zlim. I ja danas to čitam non stop po štampi, u novinama, u medijima. Ono što je zlo, znamo da je zlo, ali naziva se dobro. I nadam se da će vrlo brzo Hristos da dođe, da to sve otkrije, da se pokaže pravo zlo. Šta je zlo? A ne da se pretvara da je dobro. I kaže, koji predstavljaju tamu kao svetlost, a svetlost kao tamu, gorko kao slatko, a slatko kao gorko. Teško onima koji su u svojim očima mudri i sami pred sobom pametni. A toga danas ima puno. Non stop. Samo gledaš vesti i to čuješ i vidiš. Kako se opravdavaju neke stvari. A kako se ta ista stvar osuđivala možda ranije, pre par godina. Dakle, ono što je dobro postaje zlo, a ono što je zlo postaje dobro. Idemo sad dalje u opis 2. Timotiju 3. glava, čitamo u 2. stihu i kaže da će ljudi biti šta? Ljubitelji novca. Nije novac grešan sam po sebi, nego šta je problem? Ova prva reč. Ljubitelji tog novca. A znate, kad si ljubitelj nečega, onda ćeš da učiniš sve da dođeš do toga, a to znači korupcija. Vladavina prava, borba protiv korupcije. Zar nije to non stop slogan koji čujemo da mi u ovim manjim zemljama Evrope treba da sprovedemo? A ja sam živio jako mnogo tamo, gde se smatra da je vladavina prava i da nema korupcije. I da ne bi držao sad politički govor, ali znam kad sam došao 95. u Englesku, da je tada prvi čovjek Engleske primio mito, ili se kasnije otkrilo, 1.000.000 funti, da ne bi zabranio reklame Marlboro cigareta na ovim bodilima Formule 1. I posle se to pokazalo. I redom. Na ovoj zemlji nema nigde ono što je istina i što je pravda. Zato mora Isus da dođe, da donese pravu istinu. Jer on je kazao, ja sam istina, nema tu doktrine, nema tu nauke, ja sam kao ličnost istina. Dakle, braći i sestre, mi kao hrišćani, mi nemamo odnos prema doktrini i učenju neke crkve, uključujući naše, nego odnos prema osobi, jer je to istina. Šta kažete? Ajde, amin, potvrda. To je ono što mi treba da znamo. Hrišćanstvo je odnos sa Hristom, kao osoba. A kad nekoga voliš i kad si zaljubljen, ti si slep, ti samo ideš za tom osobom. To hoće Bog. Da idemo za Hristom, našim spasiteljem. A ne da smo okrenuti doktrini, da mašemo sa papirima. Ovako treba, ti nisi takav. Nego da mašemo sa Isusom Hristom, koji sve voli. Čak i one najgore. Ti kaže, ne osuđujem te, nego nemoj to da radiš. Uvek sam kazao da je lakše kao grešnik biti pred Hristom nego pred odborom crkve. Amin. Se slažete s njime? Pred Hristom je najlepše biti i kao najveći grešnik na ovom svetu. On ti samo kaže, nije za tvoje dobro. Pomoći ću ti, nemoj više da to radiš. A oni koji su ljubitelji novca imaju sledeće karakteristike. Uzdižu non stop materijalna sredstva. Što je sad ovo dobro. Onda polažu poverenje u ono što posjedujete. Ako polažemo poverenje u nešto što je prolazno, tako ćemo i proći. Naravno, mi treba da imamo. Znači, nije greh novac, nije greh bogatstvo. Avram je bio jako bogat, oligarh, kako se danas to naziva. Znači, nije to problem. Problem je da li imaš ljubav prema tome da zavisiš od toga. Ili je to samo sredstvo tebi u životu. A ako imaš više nego što trebaš, onda pomaži. To nas Bog uči. I obično, ne znam kako je vaše iskustvo, oni koji imaju puno, nekako nikad nemaju dovoljno. Ste primetili? A ja sam bio u zemljama gde je mnogo velika sirotinja. Mi nemamo ovde tako sirotinju. Mi kad je naš najsirotaniji tamo neki je malo bolji nego kad sam gledao kako ljudi žive u nekim zemljama. A osmeh, beli zubi, život dobar, a jedva imaju šaku pirinđa da prežive tog dana. Jedva to. Malo ste vidjeli Filipini, sad ova kriza. Samo toliko. Nešta, pošto je toplo, žive tako, po drveta. Vidio sam ja našu braću i sestre. Tako sam po Trskom bio i propovedao.
Mi tu, sećam se istorijski, sad ja malo gledam, kako si se obuku subotom, da li je dovoljno suknja dugačka, da li je kravata, bez kravate, diskusije imamo, a oni nemaju ništa, došli kako izgledaju. Tu, ja bio, propovedam. Majka doji dete, tu, sve to je, to što imaju, ali osmeh. Oni srećni što žive. To je problem. Broj 4, znači 3 je bilo ljubitelj novca. Broj 4 je, drugi stih kaže, u to vreme teško, deca će biti neposlušna prema roditeljima. I mi smo uvijek to citirali, deci, vidite, to je znak Hristovog dolaska i deca će biti neposlušna. U stvari, ovdje je poruka neposlušnost prema autoritetu, prema starijem. A toga danas jako mnogo ima. Niko nikoga ne poštuje. I zato su i u krizi i brakovi. I to je moje slovo, što ću ja da trpim nekoga. Mlada generacija, ovi u 20. neće ni da se ženi i udaju. Šta ću ja da kažem, imam odgovornosti i obaveze. Neće nikog da trpi, neće nikom da odgovara, neće niko da je ponizan. Jaologija broj 1, hedonizam broj 2, broj 3, ljubitelji novca, samo ja za mene, a kako drugi, pa šta da mu radi, tako mu je. I broj 4, korišćenje i zloupotreba dece, odnosno neposlušnost prema autoritetu. U Velikoj Britaniji od prošle godine, čitao sam ovo u Guardianu novinama, koji se smatra autoritetom i da govori istinu, govorio je, pisan je članak gde se govori o zakonu, novom zakonu koji će početi u Britaniji i već je na stolu tamo u parlamentu, a taj zakon je UK Child Spying Law. Znači, zakon koji će dozvoliti deci da špioniraju roditelje. Deci od 14 do 16 godina da špioniraju roditelje i da prijavljaju roditelje i bilo kog starijeg ako ne poštuju pravila koja država nalaže. Naprimjer, sad što je bilo da imaju maske, a oni nemaju. Ili da govore protivu uređenja državnih nekih u vezi sa nekom krizom. Ili imaju jezik mržnje koji koriste na telefonu u razgovoru sa svojim prijateljima o nekom trećem. Znači, imaće dozvolu, bit će zaštićeni, tako stoji u predlogu tog zakona, od agencija državnih, tako stoji u tekstu, preambuli tog novog zakona, da će imati pravo da prijavljuju starije. Kad sam to pročitao, odmah sam se setio, pa nije to prvi put da su deca bila zloupotrebljavanja. Kad kažem deca, ne mislim mala, nego ovi tinejdžeri koji... Toga je bilo i u prošlosti. U krajem slučaju mi znamo za vreme Turaka, oni su uzimali decu od 7 godina i vodili ih tamo da im peru mozak i da budu janičari. I vi znate kroz istoriju da su janičari bili gori nego sami Turci kad su se vratili da vladaju. Znači, apostol Pavle nas opominje da u poslednje dane, cijelo 3. glava je o poslednjim danima, to znači o našem vremenu, ne o nekom drugom, će biti zloupotreba mlađih prema starijima, nepoštovanja autoriteta. Pitajte profesore, učitelje koji rade u srednjoj školi, da li mogu da opstanu. Boje se, fizički se boje će dobiti batina, znate vi za to, to je svugde. Vrlo stresno. Nekako još u ovoj osnovnoj školi još nekako malo neki red ima. Kod tinejdžera jako teško stanje. To je bilo broj 4, broj 5. 5. stih kaže, oni imaju obličje pobožnosti, ali su se odrekli njene sile. Opet kaže, kloni se takvih. Kloni se koji su samo živi, samo za sebe i kaže, kloni se onih koji imaju lažnu pobožnost. To je bilo broj 5. Pogledao sam malo statistiku, u Makedoniji 90% ljudi se izjašnjava kao religiozni ljudi. Tu je negde oko 60% hrišćana, većinom pravoslavci i ostalo muslimani i naravno neka grupa koji su protestanti. Oko 10% u Makedoniji još uvijek su verovatno manja grupa ateisti i možda veća grupa u tih 10% agnostici koji nisu sigurni, nego tako plove. 90% je jako visok broj. Postavlja se pitanje kako oni razumeju Boga. Koliko oni stvarno poznaju Boga. Poznanstvo nekoga nije samo čuti o nekome. Ja se sjećam u ona prošla vremena komunizma, ateizma, ja sam pričao s ljudima koji su jako znali o Isusu Hristu da pričaju kao istorijskoj ličnosti, jer su čitali o Isusu Hristu i volili su da pričaju sa mnom o tome, ali ga oni nisu videli kao spasitelja sveta, nego su ga videli kao prvog socijalistu i prvog komunistu. Znate kako su pričali? Znači, oni nisu bili oduševljeni s njime kao spasitelj sveta, nego kao jedna ličnost iz istorije koja je bila vrlo borac za ljudska prava, za jednakost i za socijalu.
Znači, tako su ga gledali. Dakle, oni nisu osjećali ništa prema njemu. Poznavati Boga je mnogo više nego samo kazati ja verujem u Boga. Imam podatak koji je možda drastičniji za Srbiju. 89% u Srbiji veruju u Boga, što je vrlo dobra brojka. Nema tih cifara toliko u drugim zemljama, poput Češke ili Slovenije. Od tih 89%, čujte sad ovo u Srbiji, 53% nisu sigurni da Bog postoji. Bing. Oni kažu verujem u Boga, ali 53% od 89 nisu sigurni. Šta to znači verujem u Boga? Pa to je in, što Englezi kažu, to je popularno, to je fino, mislim. Jer veruješ u Boga? Da, verujem u Boga. Posno, ili ima posno da se jede, pošto sad posno imaš. Pa rekao, ja cijelo života posno jedem i šta sad? Jesam ja umilostivio Boga sa time. Slavu da završim, idemo na slavu. Danas slava kod kuće ne može da bude što je mali prostor, iznajmljuju se dvorane, vidim ovde kod vas ima iznajmljeno dvorane, slavu i slavimo ovo. I znači, verujem u Boga, dobro se jede. Verovanje u Boga se povezuje sa broj 2, hedonizmom, znate. A kad ti pitaš, a ko je taj svetac, ko je to, ko je Bog, ne, šta je, tako, to je naše što smo mi od predaka čuli i nećemo da menjamo. Nemaju pojma, nažalost. I onda vi se potrudite malo da objasnite i neko hoće da čuje, pa neko neće. 89% kaže verujem u Boga, što je popularno, jer je to in, a 53% od tih 89 nisu sigurni da Bog postoji, jer zato što oni svoje verovanje ne zasnivaju na ubeđenju, na veri, nego na tradiciji. Tako su čuli, tako sad treba. A ono doba ateizma svi ne veruju u Boga. Ja sam bio jedini u osnovnoj školi od 1000 dece, velika škola, Stevan Sremac u Beogradu. Velika škola, 1000 dece, ja jedini koji kaže naglas verujem u Boga. Ne pušim, ne pijem, ne tučem se. Idem u muzičku, sviram klavir. Kaže mi jedna devojka, ti nisi muško. Razumete? Znači, do te mere, sećam se, 7. razred, to znači pubertet. Ja se osjećam da sam muško i devojka mi kaže, i to lepa, nisi muško zato što nećeš malo se bije. Jednom su organizovali da se tučem s jednim Simom, nažalost. Da se ja bijam. I znate kako deca, ajde. I onda nas okruži i mi da se bijom. Ja bio visok tada, malo više nego generacija, brže sam tada rastao. I ja se samo u momentu, ja prvi ću da ga udarim, kad sam ja zviznuo, on pao i onda svi... Razumete, nisi muško, pošto veruješ u Boga, nećeš se tučeš, nećeš malo, znate, pre bilo sad je droga, pre bilo cigara, ona jedna cigara putuje u krug i te stvari. Znači, čudan si. To je bilo broj 5, lažna pobožnost. Znate šta, braći i sestre, adventisti, to može i kod nas da bude, ima i toga kod nas. Sve ispunjavamo kodove, po spisku sve, ali suštinski ne. Jer se upuštamo s polja, a iznutra ne. Broj 6. Sada ću otići malo u Danila. 12. glava 4. stih kaže, a ti, Danilo, drži u tajnosti ove reči i zapečati ovu knjigu dok ne dođe vreme kraja. Mnogi će ići s jednog kraja na drugi i znanje će se umnožiti. Kad sam čitao ovo, mnogi će ići s jednog kraja na drugi, pa da, putuje se danas. Ja dok sam radio u diviziji, u generalnoj konferenciji, to me vodilo da putujem. Ja krenem put u Australiju, što je to životni, jedan put se ide, ili 2 puta u životu, ili možda nikad. Ja to kao da idem sad za Skoplje, za Beograd, razumete? Daj tamo nešto spakujem i krećemo. Zato što je to danas lagano, moguće. I na avionu nisam ja nikad kukao, jako putujem 25 sati. Ja tamo pričam s ljudima, razgovaram, upoznajem se, pišem koncepte, pišem knjigu. Znači sve je to okej, sve je to zanimljivo. Ali ono što meni je interesantno, što kaže ovde Danilo, da će se znanje umnožiti. Znanje, to baš znanje, ta kognitivna strana, taj gnosis, znanje će se umnožiti. I mi danas živimo u vremenu kada stvarno znanje je ogromno, to digitalno doba, kako se naziva. Mnogi aspekti. Samo da vam dam ovako u par reči perspektivu, kako je to pokazatelj da postoji ogromno znanje danas. Veštačka inteligencija, široka grana računarskog nauke, koja treba da pomogne ljudima da nam bude lakše život. Ali ta veštačka inteligencija će izazvati nezaposlenost, ta veštačka inteligencija će pomaže širenju lažnih istina. Širenju lažnih istina.
Digitalnim putem možda radite da štimujete kako hoćete. I zato te korporacije od Google pa redom, oni drže sve u komandi. I sad u ovom ratu vidite kako se upravo vrši ta zloupotreba medijske platforme u kreiranju mišljenja i atmosfere. Zatim, ugroženost privatnosti, sigurnosti, bezbednosti. Možda se kreira lažni profil. Vi nemate pojma, a piše vaše ime, vaša slika i sve. Mi smo, kad sam ja bio u diviziji, imali jednog ludaka koji se nakrčio. Prvo je mene pozvao da kaže, ti si vrlo inteligentan, ja mislim sam neki fin čovjek. I da mi, kaže, udruženo srušimo crkvu. Onda sam ja vidio nije dobro. Kad sam ga ja otkačio u smislu, neću da srađujem, onda me optužio za neku žensku. Onda je optužio Viklandera i rekao mu, predsjednika današnjeg Bertil Viklandera, da će od njegove slike da napravi porno film. To u diviziji bilo. I tad sam ja sklonio sve slike nas i uvijek savjetujem, nemojte stavljati slike od crkve, od firme, kome to treba, ko će biznisnika dođe da me vidi. To smo doživjeli tada. I shvatio sam kako je velika opasnost upravo kroz ovo doba tehnologije, visoke tehnologije. Izazvaće proširenje društveno-ekonomske nejednakosti, nestabilnost na berzi, trka u naoružanju sa veštačkom inteligencijom, bespilotne letelice. Vi ste vidjeli sad u ovom ratu. I samo letelica pogrešno nešto i dođe do Zagreba. A toga možda bude sad sve više i više. A pošto nisko lete, radari nisu ni primetili. Taj NATO koji bi trebao sve da zna i da vidi, nisu primetili koliko je to putovalo. 45, 6, 7 minuta i nisu vidjeli. To je samo taj deo. Genetski modifikovana hrana, pošto će hrane biti sve manje. Jeste vidjeli da ova kriza će isto doneti nestašicu hrane i gladi? Nažalost, Afrika će da strada prva. Jeste vi pratili ovih dana? Afrika, nažalost. Oni jadni pate zbog svih naših ludosti ovdje u Evropi. I modifikovana hrana. Pošto će klimatske promjene, zakoni, ti zeleni zakoni da uvedu zabrane mnoge, to su moje teme, imam puno, mogu da vam pričam, ali još koji minut pa ću da prekinem. Dođite popodne, ostanite ovdje pa ćemo da nastavimo. Pa kao u stare vremena, do zalaska sunca, jel tako? Zeleni zakoni će ukinuti neke stvari, uključujući uvešće zelenu subotu, za to ste čitali sigurno, ali će ukinuti proizvodnju crvenog mesa, jer crveno meso, to znači goveda i tako dalje, jako puno azota, znači klimatske promjene, zagađuju prirodu i zbog toga će se ukinuti. Zato oni već sad proizvode veštačko meso. Mi ne govorimo ono vegetarijansko od soji, to ne govori se o veštačkom. Kompletno. Samo jedan mali fragment sam rekao. Znači, također je modifikovana hrana, što mi znamo da šta rade sa paradajzom i sa ostalim proizvodima, voćem i povrćem. I Ivane, ti to znaš sad u Engleskoj, mi smo tamo 25 godina živjeli. I kupiš lepo i vidiš kao plastika. To je velika prednost što sam se vratio, što uživam još uvek ovdje kod nas ima, još uvek onako da ljudi proizvode na selu. Razlika u ukusu hrane, ogromna. Ne u lepoti hrane, u ukusu hrane, ogromna. I genetska modifikacija čoveka. Znači, oni hoće da se mešaju u DNK, u one gene, da seku i da kažu, Boče, je li tako? Molim? Boče. Nisam dobro rekao, nisam. Boče, odlično. Imaš rak, izvini, ja sad kao primjer, da tu si mi. Mi ćemo sve da sredimo i onda će oni da se mešaju genetiku, da odvoje to da bi ti moglo. Ti hvala ti Bože što mi pomažu. I svi ćemo biti srećni. U stvari idu duboko da se mešaju u ono što je Bog napisao. DNK naš, to je naš identitet. To Bog drži za sebe. Može on slepo crevo one rade. To on neće dati. Kao pretpotopno doba. Preko 3 milijarde karakteristika je naš DNK. Ljudi ne mogu da ga pročitaju za 93 godine. Još uvijek ga nisu potpuno pročitali u Cambridge crkvi u Engleskoj, tamo u institutu za genetska inženjering radi jedan naš brat, adventista. Ja ga baš pitao, kaže, još uvijek nismo pročitali sve. I još uvijek se borimo. Kompleksna stvar, znate zašto je kompleksna? To je Božje mišljenje, šta on misli o tebi i ko si ti u Božjim očima. To je Bog napisao. A mi ljudi hoćemo da se mešamo tamo. Znate li šta još? Samo ukratko. To je takozvana ta transhumanizacija koja se radi. To je ogromno područje putem nauke da se umešaju u čovjekov život.
Ali još nešto. Feminizam je doneo, da se samo razumemo, Biblija kaže nema muškog ženskog, je li tako? Svi smo jednaki. Ali svi imamo svoje funkcije u porodici, u društvu. A feminizam je kazao, ja sam žensko, ja neću da 9 meseci sam zarobljena, da ne mogu da radim, imam karijeru i posle toga kao majka i da dojim, nego nauka neka mi pomogne. I sad je nauka upravo tome. I sad odete večeras kući, vi koji ste malo na ovim internetu, ukucajte BioBag, to je bag, to je kesa, BioBag i dobit ćete sve podatke i videoklipove. Već su prvu životinju jagnje od ovce, dakle, proizveli u biološkoj materici od kese. I to hoće sa čovekom. Tako da tata i mama, tu je bebica kao grašak, pa kao pasulj, kako si dobro, ono, a svi su uslovi, tehnologija je uspela da svi uslovi budu i temperatura, i vlaga, i hrana, i sve. Da bi majka bila slobodna. To je cilj. Dokle će nas to dovesti, sve znate. Psalmista kaže, 139. psalam, ti si oblikovao moje unutrašnje organe. Što je to lepo rečeno. Ti si oblikovao moje unutrašnje organe. Pleteš me zajedno u majčinoj utrobi. Hvalit ću te što sam tako sazdan. Zapanjujuće divan što su ti dela čudesna, a duša je moja toga dobro svesna. Znate, taj stih sam ovaj novi prevod. Kako je Bog nas stvorio, a čovjek sad se tu meša. I za 1650 godina pred potop ljudi su toliko daleko otišli da je Bog kazao, dosta, ne može više. Idemo tim putem da će Bog vrlo brzo kazati dosta. Znate šta je rekao Martin Luther King mlađi? Naše naučne moći nadmašile su naše duhovne moći. Dakle, naučno je više nego duhovno. Sada imamo navođene projektile, misli rakete, a zalutale ljude. Vrlo dobro rečeno. I sada broj 7. Broj 7. Luka 21:26 kaže, ljudi će umirati od straha i od čekanja onoga što ide na zemlju, jer će se i sile nebeske pokrenuti. Strah, to je taj na engleskom pain, koji se koristi, koji đavo preko svojih podanika koristi, da ljudi osjećaju strah i bol. I onda u tome su poslušni. Vidite kako ljudi se treniraju. Mi smo u vojnoj vežbi, ceo svet ima vojnu vežbu. Da budemo istrenirani. Koristi se izraz pain, znači bol, strah, takođe, jel, u strahu si onda slušaš, ili pleasure, zadovoljenje mene samo, zadovoljstvo. I kaže, ljudi će umirati od straha, jer će se i sile nebeske pokrenuti. I tada će naravno doći u prirodi, priroda je nezadovoljna. I priroda je zagađena. Ste vidjeli koliko ima smeća? To nije bilo, ja imam dovoljno godina da znam da je pre bilo mnogo čistije u odnosu na današnje vreme. Da znamo za to. Ovo je strašno. Ovo nije sad tamo negdje tu neki stan država, da ne kažem nijedno ime. Nisam mislio, pa zašto toliko smeća? Pa kažu, šta, ima država nek brine o tome. Šta me ne briga? Mi živimo u vremenu, i o tome ću govoriti malo više, u vremenu ne straha, dominacija je zbunjenost. A kada je čovjek zbunjen, donosi konstantno loše odluke. I zato nam je potrebna biblijska rezilijentnost. Rezilijentnost je engleska reč koja se koristi u psihologiji ovdje kod nas, ali znači biblijska otpornost, spremnost na poteškoće. Šta da radimo? Dozvolite mi samo na kraju da pročitam dobar savjet Svetoga pisma. Šta da radimo? I taj savjet je 1. Petrova 4. glava. Jer pored Rimljanima 1. glava, onda 2. Timotiju 3. glava, 1. Petrova 4. glava, svi govore o posljednjim danima. Posljednji dani, znači o našem vremenu. I evo šta koji se savjet daje. Evo koja medicina se preporučuje nama. Nemojte biti u panici. Nemojte. Ja jedva čekam, ja samo volim što ovo ide. Sve samo što pre. Ja imam i britansko državljanstvo, pa sam glasao za Brexit, Ivane, samo da znaš, da ubrzam malo, da ubrzam. Evo sad sam javno rekao, dajte isto što pre da dođe. Jer pazite, anglosaksonski vlada svetom. Ne Nemci i Francuzi, anglosaksonski I oni su znali za to, izlaze da na vreme se komanduju svetom, ne iz perspektive Evropske unije. Ne panika, nemojte paničite. Nemojte, mene pita ljudi, da li da bežimo sad u šume i da se sakrijemo, znate ono što se Duh Proroštva kaže, ne. Sad treba da propovedamo evanđelje.
I to ću popodne da govorim. Punom parom popodne propovedanje evanđelja. Sada je prilika da propovedamo. Ali evo medicina za nas u ovo vreme. Približio se kraj svega. Budite pribrani i budni, da biste mogli da se molite. I za svega održavajte među sobom trajnu ljubav, jer ljubav pokriva mnoštvo greha. Negujte uzajamnu gostoljubivost koja je lišena gunđanja. Kao dobri upravitelji raznovrsnih Božjih darova, služite jedni drugima darom koji je svako od vas milošću Božjom primio. Ko propoveda, neka to čini kao da propoveda same reči Božje. Ko služi, neka to čini snagom koju daje Bog, tako da se u svemu proslavi Bog kroz Isusa Hrista. Što je ovo dobro. Samo da vam izvojim ključne reči. Prvo kaže, budite pribrani. To znači staloženi, prisebni, smireni. Nemojte da paničite, nemojte da bežite u šume. Skoplje nije veliki grad, ta mesta. Kaže se, Vajte reka, ne, tu, ovi što su u betončungama gde je 10 miliona ljudi. To samo zamislite. Tu je sada da propovedamo. I kažem, popodne ću vam dati primere iz istorije kako su ljudi činili kad je kriza. Drugi savjet je, budite budni, trezni. Nemojte da se opijate sa klipovima i porukama i stalno teorijama koje kakvim. Oslobodite se teorija, samo Božju reč proučavajte. I istinu Božje reči govorite drugim ljudima. Jer non stop me ljudi pitaju. I ja samo njima šta kaže Božja reč. Isus će da dođe, on je prava solucija, on će doneti pravo rešenje. Treći kaže, molite se. To znači ostanite u vezi sa Bogom. Non stop molitva, više nego ikada. Ljubite se među sobom. Dakle, živite u slozi sa svima. Ne možemo biti razjedinjeni i da očekujemo da je sve u redu. Ali ja imam pravo, on je mene uvredio. Ne. Kaže, Isus ljubi neprijatelja koji te goni. Dobro će pobediti zlo. Hlebom gađa on koji tebe gađa kamenom. To je princip o kome govori Božja reč, Isus Hristos. I to mora da se vidi kod nas. I braćo i sestre, mi smo svi jedno i družimo se zajedno. I sabore da imamo, i pesme. Vidite kako je bilo lepo da pevamo zajedno. Ljubite se među sobom. Budite gostoljubivi, i to bez gunđanja. I znam da će sad biti ručak, evo čim ja završim. Gostoljubivost, sigurno. Služite jedni drugima i podelite istinu Božje reči. Znate, japanski virtuoz, pijanista po imenu Nobuyuki Tsui je od rođenja slep, živi sada, ali veliki virtuoz na pijanu. I kad je jednom završio koncert, onako je rasturio Šostakovića ili Čajkovskog, i kad je to završio, pita ga jedan novinar, Nobuyuki Tsui, kako ti kao slep si u harmoniji sa orkestrom, znate, kad ne vidiš dirigenta? A on kaže, ja slušam disanje dirigenta. Za vas koji možda niste toliko u muzici, dirigent kad diriguje, on ne mlatara rukama. On uvek tako radi, jer on doživljava tu muziku, on nije samo da taktove. A on to čuje. I on sluša disanje dirigenta. I on je u skladu sa celim orkestrom. Danas je više nego ikada potrebno da slušamo disanje našeg dirigenta, Isusa Hrista, našeg Boga i Duha Svetoga koji nam pomaže. Više nego ikada u životu, jer je kriza velika. Ali nemojte paničiti, nego budite trezni, kaže Božja reč. Amin.